Dobrodošli u našu malu kuhinju. U ovom videu prikazat ćemo vam kako da spremite punjene tikvice. Od sastojaka će vam biti potrebno 500 g mešanog mlevenog mesa, 8 do 10 tikvica, 2 do 3 crna luka, 4 mlade šargarepe, 1 zelen, 1 vezica zelen lišća, 2 kašike heljde. Vi možete pirinač potpuno zameniti heljdom, mi ovog puta nismo imali toliko heljde pa smo stavili koliko smo imali. Zatim 4 do 5 kašika pirinča, suvi začin, so, biber i 500 ml soka od paradajza. Pa da počnemo. Operite dobro tikvice pa ih presecite na polovine. Peteljku odsecite, ali što bliže vrhu. Da biste fino izdubili tikvicu, bit će vam potreban jedan nož, jedna kašičica, zatim čistač za jabuke i jedan mali oštar nožić sa kraćim vrhom. Njega obično imate u paketu sa ljuštilicom za povrće. Najpre uzmite čistač za jabuke i kao na videu grubo izvadite sredinu tikvice koliko god možete. Onda još malo produbite, ali vodite računa da ne probušite i ne oštetite tikvicu ni na dnu ni sa strane. Ovo možda deluje teško, ali posle treće polovine ide prilično brzo. Uzmite kašičicu i izvadite sredinu koliko vam širina tikvice dozvoljava, a zatim pažljivo grebite sa strane i u dubinu da biste izdubili što lepše. To ide dosta lako, samo treba voditi računa da ne stiskate previše da ne bi pukla. Zato smo ostavili koru da bi tikvica bila otpornija dok je ne izdubimo. Kada ste izdubili tikvicu, odsecite je na dnu pa krenite da je čistite čistačem za krompir i povrće. Ponovo ćemo naglasiti, nemojte stiskati tikvicu jer je ona osetljiva i lako se može desiti da pukne. Thank you.
Kada ste sve tikvice izdubili i očistili, dobro ih posolite kako bi pustile vodu. Na ovaj način, pripremljene tikvice će ostati kompaktne prilikom kuvanja ili pečenja u revni i neće vam popucati, a pirinače meso vam neće iscuriti napolje. Stavite mast ili ulje da se zagreje, pa dodajte sitno isjeckan luk. Mi smo ovog puta svo povrće usitnili u secku i fil nam je bio fantastičan. Dodajte šargrepu i zelen, pa kratko prodinjstite. Dodajte mladi beli luk sitno iseckan, a ukoliko ga nemate, dodajte 3 do 4 čena belog luka. Posle 10 minuta dodajte sitno seckano zelen lišće. Sada već divno miriše, a možete zamisliti kako će biti na kraju. Dodajte mleveno meso i dinstajte dok ne promeni boju. Dodajte jednu kašiku suvog začina i jednu malu kašičicu soli. Dodajte 4 velike pune kašike pirinča koji ste prethodno očistili, oprali i držali u vodi. Na ovaj način zrna pirinča vam se neće slepiti i pir će biti lepši. Dodajte 2 kašike heljde. Još 5 minuta dinstajte na ringli, pa zatim napunite tikvice i porezajte ih u širu posudu. Prekrijte tikvice alufolijom i pecite u zagrejanoj revni na 200 stepeni oko sat vremena. Posle sat vremena,
skinite foliju, a tikvice prelijte sokom od paradajza i ostavite da se zapeku još nekih 20 minuta do pola sata. Spremne su za degustaciju. Uživajte i hvala vam što pratite naš kanal. Prijatno!